je slučaj i sada pokušava grad da na neki način motiviše ljude da ponovo otvore svoje neke farme i da počnu da se bave poslom koji je zapravo tradicija. Mnogo je toga još što je tradicija u Pirotu i o čemu ćemo pričati sve do 10 sati o našem jutarnjem programu, zbog toga smo i pored Nišave koju si ti pomenula takođe obeležava 95 tako godina. Tako je, to su nekad Young probio propisane granice za uvoz, prenosi Associated Press. Turski predsednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je da je njegova zemlja već kupila ruske sisteme raketne odbrane S-400 i da se sada dogovara o datumu isporuke.